Gajesh tako si smar. Mara, imaš još stan, pokažeš. Nemam pojma, kada ti gledam, ja sam imao stan. Da. Čekaj, jo! Kada ti to? Krpel. Da vidim. Za slučaj i neke nesreće. Je, to je jedno prljavo. Pa i ovo miriše jebote. No. No jebilo mi šara. Miriše jebote. Što još imaš? Ne, ovo mi je prva pomoć original iz Nemačke donesena. Poljate, ne? Ovdje kod otvori, sve tiče. Za 150. O, a isto tako i ovdje. Da, da, da. A viš kakvi mi je prva pomoć za Nemačku, pa pogled. To je član. A sve original iz Nemačke. A, može, ne mogu da je crno. Tvare, ne znam da vratim. Tvare, znaš šta? Vršu pičku materiju, znaš. To ne možeš da otvoriš, samo ovo. Ček, ne, ne, jedva se na nešto. Nemoj bre, polomit ćeš mi seljač. Evo. Ajde bro, kurac. Da koristi samo jednom, da? Pa ne znam, bro, tako je original Nemačka. Jer viš, ljubim od Hamburga. Jel to sve original, Mare? Sve jebote, što ga ima, daj mi malo ovih kako zove. 20 eura ko zove one za prst kad ti sečeš. Jebim mi si decu. Kad ti sečeš ono za prst. Snimam, snimam da gledam kasnije da se patim. Daj mi, treba bi za traktor. Daj mi pas pasera da imam kad ti sečem kući. Ljudi, ja van, nemaš li nešto? Ljudi, ja zadu. Čekaj, Mare, a sero volan imaš? Pitanje mi. Aj pali ga. Alu, felze, da. Aj pali ga. Motor zviš, mogu ja snim motor. Sa režimom, sa režimom. Daj malo turira. Op, op, op. To nisam ide, ne važno. Ti mu dali čist motor. Jes. Oh. Čizi, u pičku, u basi. Ovo novo, jedan ti ovo mogu da liš. Sjeđe, gađa za kameru. Bos, očki se.